Bili smo jako dobro spremni, bili smo spremni na sve, na pat u našoj igri, na njihovu dobru igru i ni u jednom momentu nismo se danas izgubili. Napravili smo razliku pa su se oni vratili, znali smo da neće 60 minuta da ih gazimo, igramo protiv jako dobri ekipi. Jako sam zadovoljan, ponosan, srećan, sve. Danas je jedan velik dan za bitovski rukomet. Danas je dan kad može da se slavi, ali nije još vreme za proslavu. Treba odraditi do kraja ovaj šampionat i onda će biti vreme za te stvari. Još jednom čestitke odličnoj publiki danas, bez njih ne bi nam išlo sigurno tako dobro. Još jednom čestitke na moja ekipa, bili su fantastični u svih segmentima rukometa i idemo još do kraja ove tri nedelje da odradimo kako treba. Sledno je kupot. Može li Pelister po 18 godini ne sa jedan tuku da završi sa dva trofeja? Pa sigurno nećemo stati, ali ćemo danas pošteno proslaviti ovu pobjedu. Sutra odmorite, a u ponedjeljak krene priprema na kup. Zašto ne? Sad sigurno posle ovakve pobjede treba da imamo samopouzdanje da pobjedimo obe ekipe tamo što je potrebno za kup. Dobro. Hvala.